poštovani posetioci, dobroveče i dobro nam došli u Kulturni centar Novog Sada. Večeras, ovde na tribini mladih, jedna malo drugačija večer, jazz večer, kojim objedinjujemo promociju knjige i mini koncert. Promocija knjige nije slučajna, naime radi se o jednom velikom piscu 20. veka, čija su dela obeležila jazz eru. Radi se o Francisu Scottu Fitzgeraldu i večeras nam urednici izdavačke kuće Bernard zajedno sa prevodiocem predstavljaju knjigu Priče iz doba džesa. Sa nama su glavni odgovorni urednik Bernarda, gospodin Nikola Drobnjaković, zatim jedan od urednika izdavačke kuće Bernard i reditelj gospodin Boško Milosavljević i prevodilac Valentina Tapagović. Ja bih najprej zamolila da nam se obrati gospodin Boško Milosavljević. Izvolite. Dobro veče. Ja vam odmah predlažem nagradno pitanje. Prvi ili prva koja mi kaže šta imam na majici dobija knjigu. Ko prepozna? Ni. Vezano je za anglosaksonsku kulturu 20. veka. Ne toliko daleko. Priđite slobodno. Moja pasija je film, a pretpostavljam da ste ovde zbog knjiga i zbog filma. Imam veliko zadovoljstvo da radim ono što volim i to je stvarno privilegija danas i ovde i uvek i svuda. Postoji film Martina Scorsesea, malo pre smo govorili o seriji, ako se ne varam, koju on sada radi, zove se Goodfellas. Ali to nije tema. Majica je vezana za anglosaksonsku kulturu i za taj film. Postoji film koji je radio Miloš Forman 1999. godine, je premijerno prikazan, 98. i 97. je sniman, zove se Man on the Moon. U tom filmu Andy Kaufman, komičar koji je tema filma, u jednom trenutku pred nekim auditorijumom u nekom live programu, recimo da je 600-700 ljudi u pitanju, program ide uživo, odluči da uradi nešto mimo onoga što radi u tom trenutku. Što radi inače, u tim nekim trenucima formiranja njegove karijere, on glumi budalu. Ima tipski lik koji pronosi svuda i u serijama u kojima igra i u javnim nastupima. I tog dana on se odlučuje da pred publikom uradi nešto drugo. I pokušava to da uradi spontano. Pazite, pokušava da uradi spontano. Naime, on kaže ljudima, ja ne želim danas da radim ono što radim, inače, voleo bih da vam nešto pročitam. Kaže, voleo bih da vam pročitam roman. A roman je Veliki Gatsby. I počinje da ga čita. Međutim, ljudi nisu spremni na tu vrstu lepote, žele nešto instant, gotovo, što će biti tog trenutka i zahtevaju da on ipak glumi budalu. Latka se zove ta budala. On to malo odigra, pa nastavlja da čita. I čita roman koji je čitao Velikog Gatsbya, a ne sumnjam da među vama ima onih koji su ga čitali. Sad gledam vaše reakcije da vidim ko je čitao. On odlučuje da pročita uživo tu, pred njima, ceo roman. Koji nije, mislim da je to otprilike uz neko relativno brzo čitanje više od 2,5 sata. I kada sam to gledao, budući tada nešto mlađe nego sada, pomislio sam, ako je Forman odlučio da takva scena bude tu tako, onda to verovatno vredi čitanja. Ova knjiga koju smo mi objavili je napisana, odnosno objavljena 1922. godine. I ona je neka uvertira za Velikog Gatsbya. Što se tiče Fitzgeralda i drugih angloameričkih pisaca koji su ovde pred vama, jedan izbor, jedna antologija i Henry Louis Mencken koji je apsolutno otkrovenje što se tiče ovih prostora. Dakle, ovo je čovek koji je prvi američki intelektualac, celebrity, i ovo je priča koja govori o tome šta je američki mit zapravo dok je on bio u povoju. Dakle, mimo toga, Fitzgerald je pisac koji pripada generaciji Kafke, Remarka, Hemingwaya, Isidore Duncan. To je pisac koji pripada toj takozvanoj izgubljenoj generaciji. Međutim, priče iz doba džeza su priče koje su vezane za muziku koju smo čuli i koju ćemo slušati. Priče iz doba džeza su vezane za jednu sada već pomalo anahronu mitsku Ameriku, za Ameriku koja se formira između onoga što
danas zovemo veliki rat, odnosno prvi rat, i između onoga što će Amerika postati, odnosno postajati kasnije. Ovde ima 12 priča, Valentina je prevela, 11 tačno, da, 11 priča kao neki Lazarevićev izbor, i one govore o onome što je bio život uglavnom mlađe populacije ljudi u Americi u trenutku kada džez počinje da biva jedna dominanta kulture. Ili, da budem precizniji, subkulture. I meni se ono činilo zanimljivim da proveravam ono što su mi drugi govorili da je vredno čitanja ili učestvovanja u tome. Fitzgerald je od onih pisaca koje, mislim, najbolje možete da spoznate kroz nešto ovako. Ovo je jedan dobar izbor. To je čovek koji je odrastao i odrastao i živeo u jednoj Americi koju mi znamo iz filmova i nešto malo iz literature. To je čovek koji je postajao uz ljude koje sam pomenuo, dakle sa anglosaksonskog područja, još za života nešto mitsko, nešto zanimljivo, nešto inventivno. To je čovek koji je uspevao da uhvati život u svoj punoći života, koja može biti u određenom delu sveta. Vidite, kada se ova zbirka otvara pred vama, postoje neki motivi u prvih nekoliko priča koji su svojstveni, mislim, svim podnebljima kada su mladi ljudi u pitanju. To je otkrivanje života i sveta. Prva priča koja otvara ovu zbirku je Jelly Bean. U stvari, prevod bi mogao da bude kicoš. Ili dandy, ali više. Čak i dandy, ali u čemu je stvar? Te reči u tom podneblju, u tom okolišu nisu lake za prevesti. Kicoš znači u širom smislu besposličar. Ali besposličar koji ipak želi da provede svoj život, svoje vreme u nekom prijatnom okruženju. I prva priča je nalik na Kazakova, jednog ruskog pisca, vezana za iznevereni horizont očekivanja. Ali to nije vic. To nije neka istorijska priča vezana za istorijski lik koji ste pomenuli ili za nekog drugog. To je priča o iznevernom očekivanju čoveka koji u jednoj noći doživi ono što se nije nadao da može da doživi. Kao žurka na koju odete, pa se pojavi neka devojka koja vam je simpatična ili dečko, kako god ko to posmatra, i učini vam se nedostižnom, a onda vidite da je dostižna. Međutim, Fitzgerald je majstor pripovedanja u tom smislu što vas zavodi sve vreme jednostavno, a onda vam da jedan udar koji je okosnica priče. Tako je sa ovom zbirkom. Na kraju krajeva i sa Velikim Gatsbyjem je tako. To je roman koji je zanimljiva istorija tog romana i zanimljiva istorija ovih priča, ali negde je srodno to što Fitzgerald zapravo tek nakon svog ovozemaljskog kraja postaje konstanta. Postoji izvesna srodnost sa ruskom književnošću u tom smislu što je, recimo, i Čehov bio ispisnik Fitzgeralda. Zapravo, oni su se u malom jednom vremenskom periodu sreli, to jest nisu se sreli, nego su živeli na ovoj zemlji zajedno, s tim što su obojica živeli 44 godine. I Fitzgerald je čovek koji je kasnije, mislim, ono što je on radio, ono što je on živeo, ono što je on pisao, to je jako mnogo uticalo s jedne strane na Menkena, s druge strane na Fantea, na Bukovskog, na Ginsberga, na čitavu generaciju tih bitnika, postoje naravno i druga tumačenja života i rada tih ljudi. Ono što je najveći kvalitet ovih priča jeste da vi dobijete ono što ne očekujete. A to je u književnosti vrlo važno, prosto da vas pisac, ako je dobar, zavede na taj način. Da vi očekujete jedan kraj priča, a da dobijete nešto sasvim drugo. Fitzgerald je vrlo filmičan pisac. Pisac koji piše tako da vi možete jasno da shvatite o čemu se radi. U jednom trenutku vam se učini da je neka plastična jasnoća toga što on govori zapravo ono što je važno. Ali ne, uvek su u centru pažnje ljudi. Ova zbirka je vezana za život mlađih ljudi, uglavnom, i u njoj vi vidite kako ponekad u životu i na malom prostoru, u malom vremenu dolazi do vrlo neočekivanih preokreta. Prva priča je vezana za tih nekoliko neočekivanih preokreta na malom prostoru u jednoj noći, za jedno veliko razočaranje, a druga priča je vezana za Kamilu. I kada objašnjava Fitzgerald, on to voli da radi, ponekad objašnjava šta je pisao, kako je pisao, on govori da će u toj priči da se desi nešto nesvakidašnje vezano za jednu Kamilu i onda opisuje čoveka, fizički izgled čoveka. I vi tražite ono što vam je nagovešteno, ali ne dobijate to. I on vas zavodi, zavođenje je najbolji izraz,
On vas zavodi kroz priču da vi uopšte ne možete da povežete šta je taj čovek zapravo hteo na početku, ali kada pročitate celu priču, sve se savršeno sklopi. Naime, druga priča je, što se mene tiče, najlepše i najuspešnije u ovoj zbirčici, jer u njoj vi ne samo da dobijate jedan vrlo neočekivan i veseo kraj. Fitzgerald je, po mom mišljenju i shvatanju literature i književnosti uopšte, voleo da obraduje ljude pripovedanjem i tim takozvanim punchline-om, kako Amerikanci to vole da kažu. Dakle, druga priča je vezana za jedno neverovatno iznenađenje, vezano za Kamilu na maskenbalu. Ko je ikada bio na maskenbalu zna da je maskiran jedan poseban proces, nevezan samo za zabavu, nego i za neke druge oblike postojanja, na primjer za ratovanje, ali je naročito kompleksno ako masku nose dve osobe. Naprimjer, ako je Lilihip u pitanju, ili ako je Kamila u pitanju, ili ako je konj u pitanju, moraju biti dve. I Fitzgerald u drugoj priči, onda se vodi kroz događaje tako da ste vi prenapregnuti dok gledate, dok čitate. Shvatate da nešto nemilo mora da se desi. Da je onaj ko je glavni junak u priči, ako se naravno trudi da dođe do princeze, neko ko pravi grešku u samom startu. I sve vreme iščekujete da se taj nesretnik slomi, da se osramoti, da osramoti i ljude koji su u vezi s njim. I do kraja priče to izgleda tako. Ali tako zapravo neće biti. Fitzgerald je jako uticajan pisac. I ono što još želim da vam kažem u vezi sa angloameričkom literaturom ili, da kažem, literaturom koja je pred vama, vezano je za percepciju određenih pisaca kroz vreme. Naime, Fitzgerald danas, kada posmatrate celo njegovo delo, ili bar ono što je kod nas prevedeno, može da se oseti i tumači i na nekoliko načina koji nisu striktno vezani za vreme prohibicije. Jer, pazite, i Veliki Gatsby i priče koje su pred vama su nastale, odnosno opisuju period od 1920. godine do 1933. godine, kada u Americi vlada famozna prohibicija. Postoje 18. amandman koji je zabranjivao izradu, upotrebu, distribuciju alkoholnih pića. Međutim, sve vreme alkoholna pića su postojala i konzumirala su se. E sad, kako, šta, gde? Opet kažem, to je deo istorije koji znamo iz filmova, a Fitzgerald može na jedan vrlo plastičan, direktan, lep, lak način da vam približi to vreme gde su sami zakoni, kao i u svakom vremenu, najmanje bitna stvar. Ljudi koji su ispred zakona, koji se povinuju tim zakonima ili koji su borci protiv tih zakona su ono najzanimljivije. Ja vam predlažem da čitate Fitzgeralda, a sada bih reč dao tebi. Dobro večer, moje ime. Valentina Topalović je ne Topalović, samo da ispravim tu kosmičku nepravdu. Može, ali mogu i glasnije da pričam. Ali bit ćemo da pričam. Ja sam se za Fitzgeralda zainteresovala preko filma, igrom slučaja. Da li mora? Mogu li ovo... Da li me čujete vi pozadije? Ne, spustite ovde pa eto. Imam malo averziju prema mikrofonu. Zainteresovala sam se preko filma i to ne preko Velikog Gatsbija, kao što bi bilo očekivano, nego preko čudesnog slučaja Benjamina Buttona. Mene je sada interesovalo šta je to Hollywood izmenio u toj ekranizaciji i da li je zaista priča tekla tako ili možda ima nekog obrta, da li je nešto iskrenuto, izostavljeno. I našla sam tu priču u originalu na engleskom. Videla sam da su očigledne stvari, a to je da se čovek vraća iz starosti ka mladosti kroz vreme, što je opet aluzija na Marka Twena i na njegovu primetbu da je nepravda da život teče tako, da onda kada imamo najviše iskustva i kada znamo šta bismo uradili sa tim svojim godinama, sa tim naponom snage, ta snaga nas izdaje. I cela priča teče tako što se dešava neverovatna katastrofa u jednoj uglednoj porodici koja dobija umesto bebe jednog ofucanog starca koji ne može ni da hoda, kog roditelji odbacuju i on se sada vraća kroz vreme, vraća se u svoju mladost, međutim nema onog romantičnog osjećanja pronađenosti, nema te šećerne ljubavne priče, već ima jedne strašne ljudske tragedije u tome kako, bez obzira koliko se vreme iskreni ili to, svi ćemo biti razočarani negde. Ono što je interesantno jeste to da dok je Fitzgerald pisao tu priču, on je bio u strasnoj vezi sa Zeldom Fitzgerald,
koja ga je pre toga nekoliko puta odbijala, dok on nije postao poznat pisac, dok nije stekao novac. I to se negde provlači kroz Fitzgeraldovo pisanje, njegov odnos sa Zeldom, često i njene reči, do kraja njegovog, pa recimo, života kao pisca. Posle toga, ja sam našla celu ovu zbirku priče i bila sam radosna kad sam videla da to nije do sad prevedeno kod nas, jer sam jednostavno htela da ja uložim svoj trud i svoje vreme da prevedem sve te priče. I malo me je začudilo, meni je recimo kao prevodiocu bilo čudno to što koristi mnogo svojih kovanica, reči koje su teške za prevođenje, koje nema ekvivalenta u našem jeziku, pa sam dosta ostavljala tih reči doslovno prevedenih sa prevodom ili objašnjenjem reči u fusnoti. Boško je malo pre pomenuo da zbirka ima 11 priča. Njemu su se dopale priče sa početka ove zbirke, meni su se dopale opet ove druge, zato što je zbirka misalno i tematski podeljena u dve celine. Prva celina jeste ono što je očekivano od Fitzgeralda, da piše o žurkama, o toj atmosferi ludih 20-ih, šta se tu dešavalo, o maskembalima, o svirkama, o svemu tome. A drugi deo zbirke, gde spadaju neke od najboljih njegovih priča, kao Benjamin Button, Dijamant veliki poput hotela Ritz, jesu one priče koje on sam nazvao pričama napisanim u njegovom drugom maniru. Taj drugi manir je neko oslobađanje Fitzgeralda iz onog što je od njega očekivano i što je komercijalno, ka onom što on može da pruži kao pisac, ka svoj toj punoći koju on može zapravo da iznese. Jedan divan pisac i pesnikinja, Hildegard Hawthorne, je rekla da ako je iko rođen sa zlatnim perom u rukama, to je bio Fitzgerald, i rekla je da zapravo on kroz te svoje, pišući kritiku baš o ovoj zbirci 1922. godine, da on u ovim zbirkama, u ovim pričama zapravo pruža ceo svoj opus. On šeta tu kroz stilove i sada neko ko ne zna da je to napisao jedan isti pisac, mogao bi da pomisli da je u pitanju jedan magazin koji je tako sabrao tematski, birajući recimo džez, ljubavne motive, motive drame, jednu zbirku koja bi bila privlačna ljudima koji žive u tom dobu. A zapravo radilo se sve vreme o tome da je Fitzgerald, evo ako mogu to neskromno da primetim, nekom, to je moje zapažanje opet, kao da je hteo da pokaže, evo, mogu da pišem ovako lako, i to je dobro, to će da vam se dopadne, ali iza sve te sladunjave na momente priče se krije mnogo dublje značenje. To značenje isplivava u, čak i u nekim jednočinkama, možemo ih tako nazvati, njih ima tri u ovoj zbirci, i sve te zapravo priče, ja neću da vam dajem siže svake priče pojedinačno, zato što bi onda ovo trajalo u nedogleda, kad se raspričam, to nema baš kraja često. Ali evo, meni je interesantna bila priča Dijamant veliki poput hotela Ritz, zato što pruža savršenu kritiku društva tog vremena. Zamislite samo koja je to alegorija i šta se sve odigrava u jednoj priči kada mladić, koji je glavni junak te priče, kreće iz mesta koje se zove Had, na jedan ugledni univerzitet, da bi se pronašao, da bi se obogatio tu, a sada o tom mestu se piše tako prikriveno, govore da je tabla na ulazu u grad ispisana u dosadnom viktorijanskom stilu, što odmah alegoriše na pakao i na neke priče o krugovima pakla tu i oni koji ulaze ovde neka ostave sve nade. Kasnije se kreće ka Edenu, ka mestu gde živi momak koga on upoznaje na tom univerzitetu i kom je život pružio neverovatno bogatstvo i jednu porodičnu istoriju koja je zapravo istorija cele Amerike. Njegov deda je, to se pominje i u priči, u rodbinskim odnosima sa Vašingtonom i kako se kreće bogaćenje te porodice, pratimo tok bogaćenja, tako ide i širenje Amerike ka zapadu, recimo. U toj priči zapravo Fitzgerald najviše pokazuje koliko može da bude simboličan i koliko može vešto da uplete i religiozne neke aluzije i kritiku društva, kritiku Amerike, ali s druge strane da pokaže kako je u jednoj zemlji koja se odrekla vere, koja se odrekla Boga,
jedina vera postaje novac, a kraj priče može da nam pokaže koliko je to ispravan put. Ja ne bih više govorila o ovome, sada reč prepuštam Nikoli Drobnjakoviću, uredniku. Snađi se. Hvala vam, dragi moji. Hvala našim prijateljima, džezerima, bez čije muzike ne bi bilo ni ove knjige svakako. Ja vam se izvinjam što sedim, ali naputovao sam se ovih dana prilično, pa sam onako malo premoren, ali budući da mi je ovo najdraži prostor poslednjih sigurno godinu, dve dana u kome govorimo i moram da kažem i najdraži domaćini, mi uvek tako rado dođemo. Ja sam noćas došao iz jednog putovanja ovako dalje po Nemačkoj i Holandiji. Krećemo od toga jer tamo živi naša prijateljica Lara Balać, koju moram da pomenem ovom prilikom. Ona je urednik ove naše biblioteke koja se zove Vlat i trave, po svakako velikom i poznatom delu Volta Vitmena, koje smo mi opet zavoleli najviše zbog prevoda Tina Ujevića, koji je zaista fantastičan. I tu hoću posebno da naglasim koliko je prevod zaista važan. Ona je na holandskom jeziku završila engleski, poznavalac je američkog jezika i kulture, ako možemo da govorimo o američkom jeziku, imate jedan esej u drugoj knjizi našoj o tome. Hoću da vam kažem koliko je zadovoljstvo raditi sa ovakvim ljudima. Pomenuo sam najpre nju, zatim tu je Vladimir Topalović, tu je negde u publici, ne vidim ga sad, inače Valentin je brat, naš prijatelj, dragi tehnolog, koji je dizajner i radio je dizajn u celoj ovoj biblioteci, logo ove biblioteke naše je takođe radio. Jedan moj dragi prijatelj sa kojim se ja bavim hi-fi-em i slušamo muziku od naše 10. 11. godine, družimo se celog života, on takođe živi u inostranstvu, takođe sam ga video preksinoć, celog života smo slušali zajedno džez i birajući neku novu knjigu u ovoj biblioteci, došli smo do ove knjige koja se i Valentini svidjela. Prosto to je bio neki iz tog našeg zajedničkog druženja u kome su i Vladimir i Valentina, i Igor i ja i Lara, eto i Boško, svi smo se tu negde našli u toj nekoj muzici koju smo voleli, koja svakako nije samo džez, ali je muzika jako važna u našim životima i ja mislim da je važna i uopšte. Prosto je neminovno nekako bilo da dođemo do džeza i do tog perioda o kome piše Fitzgerald. Zašto ova knjiga Fitzgeraldova? On je svakako jedan od najvećih američkih pisaca u prvoj polovini 20. veka. Pored te izgubljene generacije i, da kažem, tih članova koje je pomenuo Bole, tu su svakako i Faulkner i Hemingway, svi su oni jako puno prevođeni kod nas, ali prosto mi u našoj izdavačkoj kući uvek tražimo da otkrijemo nešto novo, nešto što nisu drugi prevodili. Ne mislimo da je naša kuća izdavačka početak i kraj svega, nego prosto, eto, nešto što nije neka dovršena priča u srpskom jeziku, mi pokušavamo da predstavimo našim čitaocima. Ja sam pročitao knjigu ponovo u Vavilonu, gde su sabrane takođe priče iz doba džeza, jedan fantastičan predgovor, Dragoslav Andrić mislim da je napisao taj predgovor, fenomenalan, koji baš piše o tom periodu. Ja sam čak hteo da ga iskoristim za ovu knjigu, ali rekao ne, ipak upotrebit ćemo za nešto drugo, možda i ponovo objavimo tu knjigu ponovo u Vavilonu, gde on pravi aluziju svakako na to vreme u kome je ta i prohibicija vladala i džez bio možda najpopularniji, ali je svakako su priče osvežavajuće i nešto zanimljivo u američkoj kulturi, što se nama, kažem, takođe dopalo. Ono što ga povezuje sa našim drugim autorima u ovoj biblioteci je svakako to da je živeo jedno vreme od pisanja novinskih članaka, kao i Henry Louis Mencken, sa kojim je živeo u istom periodu. On je studirao na Princetonu u početku, Fitzgerald, kao i Dušan Đurić, gospodin koji je preveo našu drugu knjigu od Henrya Louisa Mencena, živeo je u Americi, studirao na Princetonu. Nadam se da ćete imati prilike da čujete nešto više o ovoj knjizi kada Dušan bude u prilici da dođe u Novi Sad, jer ne živi trenutno u Beogradu. Malo je dalje, ima tako puno obaveza trenutno baš kao prevodilac. Prosto, kada pročitate ove dve knjige zajedno,
mnogo vam je lakše da shvatite Ameriku i taj trenutak u kome se našla posle tog velikog rata. Henry Louis Mencke na mnogim mestima osuđuje tu kalkulansku politiku Amerike gde on nastupa sa pozicije američkog patriote. To je ono što mi hteli. Mi želimo da predstavimo ljude istinske patriote, kao što i sebe doživljavamo. Kad je naša zemlja u pitanju, on jeste istinski patriot, ali kritikuje tu proračunatost američku, gde ona čeka da vidi ko će u Prvom svetskom ratu da osvoji prevagu i na čiju stranu će na kraju odabrati i uključiti se u Prvi svetski rat. Posle tog jednog velikog rata koji je potresao svet i po mnogim istoričarima i po Đuriću koji je takođe završio istoriju na Princetonu, taj veliki nastavak tog velikog rata je bio i drugi rat i ovo što sada imamo, tako da se mi u nekoj, kako on kaže, ratnoj fazi nalazimo evo već 100 godina. Dakle, taj period američki je nastao kao nešto, neka posledica, svakako to što dešavalo u celom svetu imalo odjeka i na njih, i prosto i ti novi pravci u kulturi su bili potrebni da nešto kao i ovoj podkulturi, da tako kažem, ili pop kulturi, što jeste svakako bio džez, bilo je potrebno da se razmrda malo ta javnost. Postoje mnoge knjige koje pišu o toj društvenoj ulozi džeza, da li je to bila politika američke birokratije ili šta god. To je za sada za nas sasvim nebitna tema. Mi se ne bavimo sociološkim fenomenima, mi se bavimo onim što volimo i to je za nas, kao što reče Boško, najveća privilegija. Pored ovih ljudi koji su, kažem, učestvovali u izradi ove knjige, moram samo da napomenem, pošto je mnogo tu tema različitih, moram da napomenem da ilustracije u ovoj knjizi, ispred svake priče, dakle 11 priča, 11 ilustracija, i radio Risto Topalovski, jedan od najvećih crtača u zemlji, prvi Srbin koji je uradio dugometražni, igrani, animirani film, film noir, možete to pogledati na internetu, čovjek za koga u Guardianu piše da bi svaka izdavačka kuća poželela da ima i svaki studio da ga ima u svojim redovima, ali ne može niko da ga dobije. Zato što Risto takođe se potpuno parališe kad treba da neko plati taj njegov posao. Prosto u našoj izdavačkoj kući ponekad nešto i platimo, šalim se, ali Risto ima potpunu slobodu da radi to što mu se dopada. Pa smo, dakle, njegovu slobodu da ilustruje ove priče, Valentinu slobodu da prevede ove priče, znači ljubav prema tome. Jovana Nikić, Boškova koleginica, naša prijateljica, radila lekturu, znači sve te onako izraz iz američkog slenga, i to sređivala je Lara Balać koja je malo prepomenuta, i urednik je tu naš, dakle svi smo neku svoju slobodu tu projavili u ovom projektu i to je njegova najveća vrednost za mene lično. A to da mi pokušamo da prenesemo energiju na vas, to je naša potreba i želja da se i vi uhvatite neke, da kažem, dobre literature. Mi smo prošli put ovde pričali, pa da ne negiramo onako sebe, takve hvalospeve o ruskoj književnosti, naravno taj period prve polovine 20. veka između dva rata mi najviše obrađujemo. Videli ste i sami da najviše knjiga smo objavili, Bunjina, Šakovskoja, Iljina i sve te autore koje mi volimo, jer mi smatramo da je to najveća književnost na svetu, ali svakako želimo da u svakoj književnosti velikoj otkrijemo njene najbolje predstavnike, pa ćemo tako objaviti ove godine i Francuze koje mi posebno volimo, objavili smo Passana, Morijaka, nastavit ćemo dalje Morijaka da prevodimo sa francuskog, pa ćemo neke nemačke piste takođe afirmisati, japanskog smo jednog pisca Kutagavu velikog objavili prošle godine. Znači, mi pokušavamo da te pisce koje vrede predstavimo našoj publici, jer je naš duhovni i kulturni prostor toliko kontaminiran da, ja znam da mi ne možemo razvojati te dimne bombe koje su ubačene, mislim, u naš prostor, ali prosto mi možemo da živimo neki svoj život i da na neki svoj način pokažemo šta mi to u stvari želimo da uradimo. Pa jeste, evo, da te prekinem za trenutak. Da. S jedne strane, vi imate recimo Fitzgeralda. Bukovskog ste čitali kao mladi, ili ga čitate i sada, bez sumnje odličan pripovedač i romanopisac. Fantea ste možda čitali. Melville je klasik. Postoji, dakle, Harper Lee, Tukijela ubiti pticu u rugalicu. To je genijalan roman i tu sumnje nema. To je velika književnost. E sad, ono što je meni bilo zanimljivo jesu veze koje postoje nekad na kontinentu, nekad šire. I to je ovo što Nikola govori.
ja nemam iluziju, u stvari ne iluziju, nego nemam, kako da kažem, mogu i da dokažem to. Najveća književnost koja je ikad napisana je druga polovina 20. veka u Rusiji. Što ne znači da ne treba da postoje... 19. 19. da, druga polovina 20. je odlična ruska književnost, ali o tome ćemo pričati neki drugi put. Da, naravno, postoje dvojica. Postoji Tolstoj i postoji Dostojevski. I sad je to stvar malog nekog razmimo i laženja. To su jako veliki pisci po svakom merilu po kome pisac može da se meri. Ali vi onda otkrivate jedan osoben svet oko toga na svetu. I recimo, s jedne strane ovde je Menken, koji je krajnje neobjavljen, nepoznat kod nas. Neverovatan eseista, pre svega. S druge strane, ja želim da vas pozovem da u četvrtak sledeće nedelje dođete ovde, predstavit ćemo vam Kita Gilberta Chestertona. Alfa i omega angloameričke književnosti. Ali nećete moći da verujete. Čak možda i nije potrebno da previše pričamo. Dovoljno je da vam pročitamo nešto od onoga iz eseja. Kažemo, obojica su eseisti i savremenici. I pošto se Čehovi i Fitzgerald nisu mogli da upoznaju, razlika je mala i kažem, to je kao onaj skup u matematici, Menken i Chesterton su se dopisivali. Ja nemam bližeg britanskog pisca. Tu, naravno, postoji Fowles, postoji McEwan, postoji paleta odličnih pisaca. Ali Chesterton je neverovatan pisac. I pre svega, pre nego pisac, još bolje eseista. I želim da vas pitam nešto, još jedno nagradno pitanje. Koja se zemlja pominje u Velikom Gatsbyju? Srpska zemlja. Odlično imaš knjigu. Koja se zemlja pominje kod Chestertona? Srpska zemlja. Nije, lako je. Pa imamo još samo dve srpske zemlje. Imate još 5 sekunda. Bosna je entitet. Šalim se. U svakom slučaju, vidjet ćete, to je prosto neverovatno. Bosna je entitet. Pominje se svakako Srbija i pominje se od Kosovskog boja na mnogo više mesta, pominje se srpsko učešće slavno stvarno i u Prvom svetskom ratu i u svemu tome što... Bićete očarani, dakle, stvarno nam je veliko zadovoljstvo što možemo da vam predstavimo neke stvari koje su istinski značajne bile na mapi sveta u značajnom vremenu i danas se izučavaju i nadam se da će i Đurić imati priliku da ovde... Mi svakako nismo protiv toga, a ja ću posle dati još jedno aktualno pitanje, ovo nagradno. Svakako nismo protiv toga da uvezemo nešto sa zapada, istoka ili odakle god. Ali znate, mi ako uvozimo nešto sa zapada, dajte to da bude nešto najbolje. Znate, ako biramo neke automobile koje ćemo proizvoditi u Srbiji, pa ne moramo baš najgore. Znači, prosto dajte ljudi da neko ko zna, neko ko želi, neko ko ima volje, prosto pokaže neki put, da odaberemo neke prave stvari našoj čitalačkoj publici, ne očekujemo to da uradi od naše države, jer oni nas kontaminiraju đubretom od 45. pa i pre toga, mislim, znači, koje se kod nas prevodi i štampa. Prosto birajte izdavače, kuće, prijatelje kojima verujete. Ovde, prva knjiga u ovoj biblioteci, koja je pred vama, koja je apsolutni raritet i biser i blago, rezultat zaista jednog velikog istraživanja. Zove se Duša imigranta. U podnaslovu je, da bi bilo jasnije, izabrana američka imigrantska proza. Ja mogu da vam pročitam imena ljudi koji su zastupljeni u ovoj knjizi. Ljudi su imigranti italijanski, nemački, skandinavski emigranti, imigranti iz Afrike, Južne Amerike, iz mnogih krajeva sveta, gde u ovoj knjizi donosimo jednu posve novu, znači po prvi put na srpski jezik objavljenu biografiju i izabranu njihovu pripovetku za objavljivanje ovde, da bi se ljudi kasnije zainteresovali za te pisce i za ono što su oni radili. Među svim tim ljudima postoji jedan Srbin, a to je drugo nagradno pitanje, odnosno treće večeras, postoji jedan Srbin koji je zastupljen u ovom našem izboru, koji je dobio najveću američku nagradu za književnost, baš za ovu knjigu, i neko od vas, ako zna ko je taj Srbin koji je zastupljen u ovoj knjizi, Mihajlo Pupin, hvala vam, evo, pošto je dvoje reklo, dobit ćete dve knjige od nas, po vašem izboru, evo, vi odaberite šta bi to bilo, pa uzmite po završetku promocije. Mihajlo Pupin svakako, znači, on je za svoju knjigu sa pašnjaka do naučenjaka dobio Pulitzerovu nagradu
mi danas se toliko utrkujemo da objavimo te autore Pulitzerove nagrade, a vidimo da jedan veliki ovde banatski ili banaćanski ili kako god idvorski Mihajlo Pupin je dobio najveću nagradu američku za književnost za knjigu koja zove Sa pašnjaka do naučenjaka. Znamo kako je i Tesla stigao na to mesto gde je jednog od najpriznatijih i najvećih naučnika sveta. I oni se toga nisu stideli za razliku od nas danas, moram to da kažem. Znači, odakle su oni krenuli i dokle su stigli, to je bio njihov put. Taj put je tada američka javnost znala da ceni, a verujem da i danas američka kultura, naučna javnost i svaka druga zna da ceni tako nešto. Dakle, u tom jednom nizu fantastičnih autora postoji i imigranata u Ameriku, postoji i nalazi se i Mihajlo Pupin. E sada vidite ovako, ovde u ovoj knjizi Mencken piše o tome kako su Amerikanci predstavljali i njihova propaganda da je Amerika obećana zemlja, pa vidite ovde fantastični, evo na koricama, na jednom vagonu tri paradajza se voze, car load of tomatoes from Belgrade, Minnesota, ima 8 Beograda u Americi, i oni su tako gladnim ljudima Sicilije, cele Evrope i Skandinavije koja je bila, u kojoj se živjelo vrlo oskudno u to vreme, predstavljali ovakve propagandne plakate. Dakle, ta američka propaganda nije ništa novo, i o tome piše Henry Louis Mencken, i ovi studiji koji su to radili tada, a to je bio početak 20. veka, i dan danas žive u Americi i rade vrlo, žive vrlo pristojno svakako, i dakle, oni govore o Americi kao obećanoj zemlji, ljudi hrle, koji se pojavljuju i u Fitzgeraldovim delima, ka obećanoj zemlji, ka Americi, i tamo svu svoju zaradu koju su doneli iz svoje zemlje, oni troše da bi kupili ašove, pijuke i sve to što proizvodi američka industrija, samo da bi radili besplatno, a onima koji su ih odveli tamo morali su da rade pogotovo godinu dana, što piše i u nekim tekstima svojim Mencken, da otplate samo to, taj brod kojim su došli. Mislim. Ali Mencken ne piše samo o tome. Naravno, svakako. Evo sad jedan iskorak iz ovoga što je Nikola rekao. Mencken je vrlo precizan, kao i Chesterton. To su precizni ljudi. Oni vam daju argumente o kojima ste razmišljali, ali ih niste sročili. Iako se nisu slagali, moramo to reći. Da, da, pa dobro, sasvim legitimno. Ni ti i ja se ne slažemo, ti voliš Tolstoja, ja Dostojevskog, a obojica se slažemo da je Dostojevski najveći svetski. Slušajte Menckena, evo kratko, i onda bismo mogli oslušati malo muziku. Čovekov ukus u poeziji predstavlja izvanredan pokazatelj za procenu njegovih unutrašnjih žudnji i lakomosti. Muzika razoružava njegov smisao za kritiku i on ispoveda da neguje ideje koje bi sa indignacijom odbacio kada bi te iste bile sročene na uobičajen način. Kažem, on neguje takve ideje. Možda ih on samo nehotice toleriše, možda one nisu ništa više od neizbežnog nasleđa njegovih varvarskih predaka, baš kao što je to slučaj i sa njegovim slepim crevom. Razmislite o nekom pesniku koji vam se sviđa i naći ćete mnoge slične intelektualne fosile, ideje koje ni u kom slučaju nećete otvoreno zastupati, ali koje vam ipak pružaju čudno zadovoljstvo. To nisu bili ljudi, ni Fitzgerald, ni Mencken, ni Bukovski čak, ako ste čitali ono malo njegove poezije, to nisu bili ljudi koji su, ni u kom slučaju, ni Chesterton, lišeni poetskog, onog drugog, intimnijeg, sažetijeg, možda i tačnijeg doživljaja sveta, kao što je muzika, na primjer. Pa ja predlažem da, ako vi želite, malo odsvirate nešto. Samo da predstavimo naše muzičare, ovo je deo novosadskog sastava Jazz Kombinat, zapravo deo onog dela koji je večeras trebao biti prisutan. Ja ne znam da li će vokalista se u nekom momentu... Mi ćemo zapravo, te nije problem. Ali su ovde sa nama na saksofonu Vojislav Savkov i za klavirom Dušan Kovačević. Izvolite. Thank you.
Thank you.